Gdje ste ljudi, šta ima, kako ste? Evo mene upala u neku gužvu. Vraćam se iz škole i temam me je potrefilo ovdje negdje u gradu gužva. Odmah sam uhvatila priliku da upalim kameru da malo vam snimim. Uglavnom, danas je pohladno ovdje u Dortmundu. Vrijeme je to i da bude hladno. A ja sam krenula iz škole kući, pa ću se vratiti da uzmem neki paket. Nihad je sebi nešto poručio, tako da ću pokušat da podignem, jer svaki put kad nas nema kući, ostavi nam poštu na nekim kioscima i sad ja ne znam da li taj kiosk sad trenutno radi, tako da moram otići da vidim. Jer oni gledaju tu neku alternativu u blizini da ne moramo nigdje puno daleko ići. I sad ću otići da podignem to, da vidim u stvari da li mogu podići. I onda ću naravno kući. Ajan je kući sam. James ima neki termin, on je otišao vani, tako da je Ajan trenutno sam. On ostane ovako sad ponekad možda neki sat, dva sam, jer tako nas eto nužda natjera, mada eto i on je velik, hvala Bogu, sad će 10 godina, već je i vrijeme da pomalo ostaje sam, da se učim. Ja idem sad da podignem paket, pa ću vam naravno pokazati, u stvari možda ću s Nihadom vidjeti da on vam pokaže šta je poručio, jer to je nešto za njeg. I da proba i tako. Inače su ovdje u Dortmundu gužve kad se vraćam iz škole, jer ja dok sam radila sam do 2 sata i uvijek sam stizala kući nekako na vrijeme i što kažu omaše me te gužve. Uglavnom sad kad sam počela u školu ići, u školu sam evo skoro do 4 i onda temam, iziđem kad je ona najveća špica i gužva, ali eto, desi se da nekih možda 15 minuta zastajkujem u toj gužvi. Nije puno strašno, koliko na primjer čujem u nekim velikim gradovima, na primjer u Minhenu i tako, da su baš ogromne gužve i da ljudi trebaju po neki sat, 2 do posla autom i da je na kraju isplativije da se ide nekim javnim prijevozom ili biciklom ili šta ja znam. Ja stvarno imam biciklo i vozim ga, ali možda samo u neko slobodno vrijeme, a ovako završavati obaveze na biciklu, ja mislim da bi mi trebalo puno više i vremena i ne bi sigurno stizala sve koliko stignem s autom. Ja bez auta ne mogu da funkcionišem, jer moram stvarno uvijek biti dostupna i djeci i za sve moguće termine i opcije. Tu sam ja. Dragi ljudi, rekao da pokupim paket, iziđem ja i pokupim paket, oni se tamo nešto uzvrtli, ne znaju gdje je paket. Ja rekao nema paketa. I kad su oni našli paket, ja brzinski uzmem onaj paket i hajde rekao da uletim u auto, jer auto mi bilo skoro na cesti. I ja kako sam da uletim u auto, nešto mi puče pozad. Ja kontam da mi prsluk se poderu, da mi puku. Aj, kako sam se potresla, tako mi nešto dođe loše, tako mi je dobar. Naletla sam slučajno ga kupila. Nisam ga nešto puno ni platila, inače ja mislim na 50% sniženju sam ga platila 60 eura, bio je 120. Ali je top, ne znam koliko se vidi na meni, mislim da sam ga pokazivala kad sam ga kupila i pokazat ću vam šta se desilo na njemu. U stvari nije pukuo, nego se nešto desilo, otkopčuo se, a toliko sam se bila prepala, rekao evo mi ga puče, aj bože,
Pošla sam odmah da rugužim i paket i dihada i sve. Dobro je sve prošlo. Šta je, Jane? Šta je ovo? Nešto za jesti. Pa naravno da hoću. Šta ćeš prati za jesti? Tek sam ljudi ušla u kuću, gledajte šta me čeka. A šta ćeš prati za jesti? Ne znam, možda one torteline. Šta je ovo? Vidjet ćeš. Ona sa špinatom? Da. Tjestenina sa špinatom. Šta je ovo? Ma babine čizmice. Pa ne mogu čizmu ovo. Boga mi, eto dole otvori. Hajde. Hodi ovdje sjeti. Da prvo snimim mamu da pokažem ljudima šta mi se desilo sad. Ispričala sam i malo. Evo ovdje vidite. Ovo. I ovo se otkopčava. Vidiš? I ja krenula da uđem u auto. Ja. I ovo bilo sve zakopčano. Ja. I kako sam ja sjela u auto, sve se otkopča. Ja. I ja mislila puko mi prsluk. Koliko sam se prepala, rekao šta je ovo? I ja se prepala, ja kontala šta je ovo, sve puca na meni. Vidiš sad, kad ovako sjedam i ono se ovako vidiš zatiglo i ovako. Rekao šta mi puče? Moja Jane, moj, koliko sam se bila prepala. Hajde vidimo šta je, hoćeš otvoriti paket. Ja. Hajde otvori da vidimo šta je, pa ćemo opet poslije. Nek baba proba. Nije ovo. Pa hajde vidi, rekla sam nemoj se džaba radovat, nije za vas. Znaš da ja rekla vama. Vidiš, babo je poručio isti čizme, sam druga boja. Vidiš, ha? Daj da vidimo, digni. Viš kako su mu dobre. Jesu dobre. Gledaj. Ne znam koliko se vidi. Ti tam se malo pomaknuti svjetlost. Da se ljepši vidi. Imaju i drugi ti. Da vidimo kakva su tvoja druga. Jesu baš dobre. To je isto, samo druga. Daj drugi boj. Prvo ću jednu kafu da popijem. Dvije kocke šećera. Ja tako pijem malo slađu i uvijek uz to nešto slatko još. Eto im. Gotova. Jučer sam svratila u Lidl i kupila sam neke stvarčice i uzmem ove jedne tortellini. XXL, veliko pakovanje, 750 grama. Punjeni su sa rukolom i špinatom. Sada ću staviti da se skuhaju i napravit ću jedan fini umak preko. To će biti danas za večeru jer kad idem u školu ili pretežno ovako radnim danima gledam da nešto skuham, ali da bude nekako brzinski. A da nije suho, da nisu samo sendviči ili tako. Mislim da će ovo biti dobra opcija. Nisam ove nikad uzimala. I evo sad ću prvi put da ih probam. Mada sam jela ovako negdje u restoranima i tu. A kući nisam ih ja pravila. Sad ćemo ih probati. Evo tu su uz kafu neki keksići. To sam jučer kupila ovako božićni u Lidlu. Sviđaju mi se sa grožicama. A ja ubacio gumi bombonice ovdje unutra. A također voda nam je prokuhala. Sad ću da istresem ove tortellini da se one kuhaju dok ja pijem kafu. Evo i tortile su gotove. Sada sam stavila ovdje maslac i nasuču mlijeko tu da mi prokuha.
Kad mlijeko prokuha, ovdje sam pripremila jednu kašiku brašna i još malo mlijeka i sad ćemo to sve isto kao puding ujediniti. Promiješati da se malo zgusni. I moram reći da je sir ključni sastojak ovog sosa. Znači dodate ovih par liski gaude sira ili bilo kojeg drugog sira, samo da je ovaj sir trapist. Da dobije tu svoju gustinu. Sada ću vam pokazati kako je to dobilo finu gustinu. Vidite? I dodat ću malo suhih začina. Eto, neću puno da vadim u tanjire. Kako ko bude htjeo, možemo još dodati. Eto ga, prijatno. Šta ima na poslu? Ma ništa, radno, šta će biti, šta ima kod vas? Jel padalo danas? Ma jes nešto malo, nije previše. Malo kiša, ali posle podne je bilo sunce. Ovdje danas nije padalo, ja mislim nikako. Ne znam dok sam bila u školi da nije. Za podne, znaš kako je sunce ugrijalo fino. Ma ja nešto, kako kažu na ovom suncu, kokoši. Mačke krepaju. Ili kokoši. Ne, mačke, na ovom suncu kao mačke krepaju. Htjela sam ti reći, ne znam, jesi vidio da ste došle one patike? Nisam. Čizme, šta su? Jesu? Kozdec. Pa on je tamo negdje ostavio, zar nisi vidio? Ne, možda su u sobi. Aj čekaj, svakako hoću da snimim, da pokažeš, da vidiš kakve su. Ajane. Meni su fine, ja sam Ponesi Ajane ovamo patike, oni babine, čizme. Danas što mu je došlo? Joj, patike, čizme, ne znam šta ti je ono. Kozdece. Pa dobro. Kad si podigla? Pa danas ja podigla, došao mi mail da je ovdje gore na kiosku ostavljeno. Može nas. Evo i mene ljudi. Može nas. Evo i mene ljudi. Ste gledali koga? Vidjeli ste ljudi već. Ja i on smo već pregledali. Znaš šta, on mislio da je njemu poklon. Pa ne može biti uvijek, ni tebi je rada. Ovaj put je babi. Ovo sam naručio sa Zalanda. Sljedeći put mami. Pa onda Dženisu, pa onda tebi. A? Može li tako? Eto ih. Znaš ti? Ovo sam ja naručio dva isti model, jesu ove moćne, gledaj. Te su meni ljepše. Ljepše se slažu te boje. Ovo sam ja naručio dvoje iste, jer sam našao na internetu, nisam se mogao iskreno odlučiti koje su mi ljepše, vidiš. Predobre. Viš ove boje, Bilo viš koji. ove. Bilo bi cool tako da su jednu ovu, jednu onu. Imaju onaj model Nike patika, znaš oni? Ovdje imaju ono dio. Na jednoj plavo, na jednoj, na primjer, roza, ili na jednoj zeleno, na jednoj plavo. Viš, ja sam na internetu gledao ove mi se svidle plave. A viš sad kad držim u ruci, ove su mi nekako... Te ljepše su boje. Viš kako su boje, A znaš šta, imaš jednu jaknu tako maslinasto zelenu. Ja. A imaš i hlače isto, one sa džepovima. Tako da možeš ti kombinirati, meni su ti ljepši. Ove su... Ali probaj, ja to vidi. Ove su... Kako ti stvarno stoji na nos. kvalitetne i svidile mi se viš, ova marka. Govorila sam ja, 119 eura jedne koštaju. Pa nisu puno ni skupe da one su na sniženju, sam ih našao na Zalandu 119, a inače gledao sam na 150. Pa ja, baš prelijepe. Hoće ti ja i ovakve da ti naručim, mada daj mi tu. Ovakve on ima slične, samo kod njeg nije naranđasta ova šnjira.
Jesu ovi ljepši? Ove ti uzmi. Ovi su Ove. ljepši. Mislim, moje Mi mišljenje. donesi ovaj- Moje ajde. mišljenje. Mi donesi čarape tamo pa da obučem da probam. Koji? Jedna na stolici u sobi. One bijeli. Broj 43. Vidi, jesu dobre. Jesi ti poderan čarape? Da ne bude ono, kupio patike od 120 eura 120 eura, ja čarapi poderan. čarapima. O, jesu dobre. Znaš kako su dobre, još su bolje uživo. Okreni ovamo, molim te, onu kontra stranu. Eto, prelijepe su. Znaš Boga. kako su udobne. Eto, reci, hvala vam. Da ne oblačim drugu. O, vidi kačketa. Kakva si to kačkit našla, Jane? Onda kao. Viš što ti fino stoji, taj crni. Oj, znaš kako su udobne. Viš koliko im je Pa džandera. pretpostavljam, pa ja. Predobre su, boga mi. Znaš su udobne. Eto, hajde, zahvali nam se. Pa šta ste ovo vi kupili, ja? Ovo mi je od vas, To je jel? od nas, jel da i? Čekaj da obučem. Kad ti dobiješ, to je od nas. Kad ja dobijem, to je od vas. Kad Ajan dobije, to je od nas. Kad James dobije, to je opet od nas, jel da? Da vidim kapicu. O, jest, dobro. Viš Aj, to lijepo stoji. hoćeš ti odjaviti, hajde. Najbolje da ti odjaviš. Ljudi, hvala na gledanju, subscribe-ajte se, širajte i lajkovajte. I Evo budi. to je bilo za danas. Ćao! To je što je za danas, jel? Evo još jedno ovo bi ako hoćeš ti. Možete u onu muziku staviti baš. Moćne su, a? Ćao! Predobre.